Pozovite svoje prijatelje, pozovite svoje rođake, pozovite svoje komšije koje još uvek oklevaju, koji misle da će ovaj kriminalni korupcionaški režim večito trajati, da izađu iz svojih kuća, da nam se pridruži na ulicama, da se jednog dana, koji će vrlo brzo doći u Beogradu, skupimo svi, pola miliona, milion! Opkolimo državne institucije, zauzmemo ponovo državnu televiziju koja laže ako treba i kažemo da je kraj ovoj laži.